Evo nas na početku 18. salona knjige i grafike. Kao što pretpostavljate ove godine, znači postajemo punoletni i to zaista može da služi na časti i Domu kulture i gradu Pirotu i svim Piroćancima, jer nažalost malo je ovakvih manifestacija i širom naše zemlje koje imaju ovakvu dugačku tradiciju, pogotovo kada je knjiga u pitanju. Sajam knjige i grafike i ove godine organizuje Dom kulture Pirot pod pokroviteljstvom opštine Pirot uz pomoć Narodne biblioteke i Sportskog centra. Naravno, to je jedna od karika u organizaciji jedna ovakva manifestacija, druga je svakako izlagači i izdavači koji su i na ovom salonu knjige i grafike. Na 32 štanda imamo 25 izlagača sa strane i 3 naša pirotska izlagača, a naravno treća karika i najvažnije su svakako Piroćanci koji iz godine u godinu dolaze ovde na naš sajam i koji ne samo da gledaju knjige, nego zaista i puno kupuju i koji zaista zavređuju jedan ovakav sajam knjige i grafike. Naravno, mi smo kao organizatori pripremili i bogat program književnih večeri, a razmišljajući u budućnost imamo i dečije dane, odnosno ponedeljak i utorak je druženje prvaka sa piscima. Narodna biblioteka će ih učlaniti, a mi ćemo im dati pri ideji neki prigodan poklon. Naravno, za sve naše posetioce imamo i dosta vrednih nagrada, kako dnevnih, tako i onih na kraju salona knjige i grafike. Biće tu preko 30 poklona knjige u vrednosti od po 5000 dinara, tako da će oni najsrećniji dobiti te prigodne poklone. Na kraju bih želeo da se zahvalim našem Aršumu koji je došao da otvori ovaj naš 18. salon knjige i grafike, jer smo zaista smatrali da je on pravi čovek i pravi pisac koji bi trebao da uradi ovo na tom prelazu nekom iz mladosti u punoletstvo. Uživajte narednih 7-8 dana, verujem da